4 EKG aparata, kragne, udlage, aparate za pritisak, aparati za inhalaciju. Sve to je samo deo medicinske opreme koju je kupio doktor zdravstvenog centra Paraćin i to novcem koji je zaradio sakupljajući plastične flaše. Doktor Ivan Božinović, specijalista urgentne medicine, je naš gost i naš rekorder ovoga jutra. Dobro jutro, hvala vam što ste iz Paraćina poranili i došli da podelite sa nama ovaj vaš hobi. Dobro jutro, hvala. Najpre kažite nam koliko je flaša potrebno da bi se nabavilo sve ovo što sam pomenula, a to nije sve, ovo što sam ja pomenula u najavi za naš razgovor. Naravno, pa prosta je računica. U 1 kg plastičnog otpada ulazi oko 22 flaše. Cena plastičnog otpada varira od 15 do 18 dinara, tako da vrlo prostom računicom može doći do milionskih količina flaša. U tonama mi smo trenutno između 70 i 80 tona plastičnog otpada preradili u opštini Paraćin. Kada bi se to postavilo negde u toj rimfuz, što se kaže, količini, to bi zatrpalo jedan grad. A nisu samo flaše u pitanju, ja sam rekla... Nisu plastični, znači plastični otpad koji može da se reciklira. Kažem, mi smo još na nekom tom početnom nivou kao država da možemo i šta može sve da se reciklira. Za sada se rade samo flaše zbog toga što brzo mogu da se prerade. Ali i drugi otpad plastični može da se obrađuje, to smo videli po primerima iz Evrope i sveta. Pomenuli ste nekoliko puta, mi smo to uradili i ja sam, čini mi se, rekla ili sam htela da kažem da to ne radite sami, da postoji tim ljudi koji funkcioniše i koji ima sličnu ambiciju. Ja sam stvorio ideju, znači ja sam samo jednostavno kreator ideje. Jednog dana je došla u glavu jedna ideja takva da možemo od tog što nešto se baca, znači od tog plastičnog otpada, bilo kog otpada, sada smo proširili akciju i na hartiju, karton i ostalo, od bilo kog otpada, da kupujemo medicinsku opremu, da pomognemo još više zdravstvu u opštini Paraćin i da što bolju i kvalitetnu uslugu damo pacijentima u službi hitne medicinske pomoći. Vratit ćemo se na onog ko čini vaš tim, ali kako je zapravo, kako je sve počelo? Radite u tom zdravstvenom centru, primetili ste šta nedostaje, s druge strane ste primetili otpad koji može da se... Kada sam vidio da taj otpad je svuda oko nas, znači plastične flaše koje su pored puta, u njivama, pored reka, u rekama i ostalo, shvatio sam da mi možemo to da iskoristimo. To je kao, kažem, novčić koji stoji. Svako se savija da uzne novčić, a mi smo odlučili da se savijamo da uznemo plastični otpad i da ga preradimo, recikliramo i time radimo mi jedno 6 ili 7 stvari. Pod jedan, edukujemo ljude da rade primarnu selekciju otpada na kućnom pragu, što je jedan od velikih faktora koji nas očekuje u budućnosti kada je pristup Evropskoj uniji. To je znači jedan od osnovnih parametara koji moramo da ispunimo. Pod dva, više se ne baca i ne zagađuje se životna sredina. U Paraćinu, znači, mi smo 80 tona plastike preradili, znači nismo izvezli na našu lokalnu deponiju ili je to završilo negde po divljim deponijama, nego je zaštićena životna okolina. Naučili smo mlade, sa mladima se dosta radi da i oni se uključuju u to. Dobili smo novac, reciklirali smo nešto što može ponovo da se upotrebi, znači sačuvali smo neke resurse. Nakon toga smo mi dobili novac za to koji ide na namjenski račun. Odatle smo kupili medicinsku opremu koju smo opet iskoristili za preglede tog istog stanovništva koje je započelo tu akciju. Da, i zatvorili krug. Tako je, mi samo zatvorili. Ko smo to mi? Malo pre sam vas prekinula kada ste počeli. Na početku su to bili moja porodica, znači cijela porodica koja je podržala tu moju ideju. Znači morate da imate prvo bazu, znači neko ko vas voli, ceni, pošte, koji će hrabro da kaže hoćemo da prihvatimo to tvoje ludilo koje se stvorilo u jednom trenutku. Onda su došli prijatelji i rođaci koji su svi podržali. Prve 3 godine su bile stvarno teške. Znači u svakom trenutku nijedna firma nije žela da dođe po 100 kg plastike. Znači svi žele tonu, 2, 3. Onda smo mi skupljali prvih 3 godina. Zamislite kad krenete sa 5 porodica, pa 7, pa 10. Nisu to velike količine. Ali sada smo već stigli do 10.000 ljudi koji svakodnevno brinu o tome šta treba. Znači, krenuli smo s porodicom, prijateljima, rođacima, članovi udruženja koje je formiralo tu celu priču, znači Srpsko društvo za vanredne situacije. Svi zajedno uspjeli smo da dođemo do tog da smo podigli svest stanovništva opštine Paraćin, da kažemo, pokrili smo 30% stanovništva. I naš cilj je da što više ljudi se uključi u akciju. I koliko ljudi ili koliko flaša i koliko otpada je potrebno da biste ostvarili taj svoj krajnji cilj, a to je nabavka skener? Tako je. Pa, ja sam postavio mnogo visok cilj, a do tog cilja se dolazi postepeno. Šta to znači? Mi možemo stalno odvajati taj novac, ali moramo pokazati stanovništvu šta oni to rade. Oni se svakodnevno pitaju gde završava ta plastika i šta se dešava sa tim njihovim
da kažemo, dobrim delom koji su učinili. Znači, stvarno, to je dobro delo. Znači, nisi želao da baciš u kantu pa da ode na deponiju, nego se odvojio u posebne džakove koje mi postavljamo ljudima ili im dajemo džakove za đubre koje oni pakuju. Zato morali smo na samom početku da kupujemo pojedinačnu opremu. Prva donacija je bila oko 150.000 dinara. Dobro. Gde smo kupili aparate za pritisak koje nam svakodnevno nedostaju, hitno i strašno se habaju, veliki broj pregleda se obavlja. Narod je video, kada je bila ta prva donacija, narod je video da su stvarno doprinili nečemu u svom gradu. Nakon toga smo mi dobili skok. Znači, svi su se priključili akciji, svi su želili da učestvuju u tome. Čak smo i druge opštine malo motivisali, tako da i od njih dobijemo deo plastike koje opet prerađujemo i koristimo za to. Za skener opet treba pola Srbije. Ne treba pola Srbije. Znači, treba kontinuitet u jednom gradu. To znači da ceo grad, opština, cela, znači sa svim selima, da svi počnu da recikliraju otpad. Da razumeju suštinu. Znači, i da nijedna flaša, novina, karton ili ostalo završi bilo gde da se spali, nego da iskoristimo i onda ćemo dobiti veliku količinu sredstava. Kada bi se tako uradilo, na primjer u ovoj opštini od 50.000 stanovnika, mi bismo taj skener mogli da kupimo za 3 godine. Ali kažem, mi moramo da kupimo nešto da bi se to videlo. Sada smo morali da damo ovu veliku donaciju od 6 do 7.000 eura sa 3 su EKG aparata. Aha, znači, da samo da ispravim da ne bude šta se desilo sa četvrtim. Šta se desilo sa četvrtim, da. Znači, 3 EKG aparata su bila. Šancove kragne koje su nam strašno potrebne pri saobraćajnim nesrećama, povredama, udlage da možemo da vršimo imobilizaciju. To je oprema koja se haba. Znači, to postoji, ali se strašno brzo se pokvari. Može i da doći ćemo i do tog nivoa. To je ipak elektronski otpad koji mora posebne dozvole da imate za takve stvari. To je ipak drugačija vrsta otpada koja mora da se drugačije reciklira. Ali mi ovo koristimo gde dobijete običnu dozvolu, možete da radite sa tim. Mi samo vršimo bukvalnu uslugu. Dolazi firma koja sada to otkuplje. Tako da kažem, sa ovim mi smo još veće interesovanje izazvali i u našoj opštini, i u susednim opštinama koje su se priključile, i drugo udruženje koje sada nas zovu da isto tu ideju primene u svom gradu, što jeste bio cilj. Da svaki grad radi za sebe. Nema potrebe da Ćuprija skuplja za Paraćin. Mi samo želimo da promenimo svest kod ljudi, šta treba da urade, kako da se ponašaju sa tim. To nas čeka u budućnosti. Zašto ne bismo bili prvi u tom? Da, ozbiljnu ste misiju postavili ispred sebe, ozbiljan cilj, uz to imate i jako ozbiljan posao, pa me sad zanima kako izgleda vaš radni dan. Malo pre ste rekli da je porodica prva morala da se prilagodi tom, vi ste ga nazvali ludilu, da, dakle, posle radnog vremena se bavite sakupljanjem i transportom i preradom reciklažnog materijala. Tako je, nije samo bila ideja, nego morate da pokažete i na ličnom primjeru kako se to radi. Tako da ja svakodnevno sa firmom koja dolazi sada da otkuplje. Na početku je to bilo da smo mi našim privatnim vozilima sakupljali na jednom mestu, pa smo sve. A sada je već to, kažem, počelo da se razvija. Tovarim tu plastiku. Da li je sneg, kiša, sunce, stanovništvo vas vidi. Vidi da vi dajete svoju energiju, što jeste moj cilj, da im pokažem da ja stvarno želim da to uspe i da to što radimo, radimo za njihovo dobro. Oni kažu da mi skupljamo plastiku za doktor Ivana. Slažem se, za moju ideju, ali za njih. Oni za sebe skupljaju plastiku, sad smo rekli, kažem, i hartiju i karton. Oni to rade za sebe, za svoje potrebe. Zašto? Pa kupuje se medicinska oprema koju ćemo koristiti pri njihovim pregledima. Znači, daćemo im kvalitetnu uslugu. To je moja želja da ono što ja radim, znači kao specijalista urgentne medicine, ja moram u svakom trenutku da imam najkvalitetniju opremu, da pružim najkvalitetniju uslugu, zato što su tu trenuci, minuti su u pitanju, ne možete da sačekate, pregledat ćemo vas za 3 meseca, za 6 meseci, kada će se sad desiti. Odmah morate da imate sve, nabavili smo sad oksimetar da mi možemo u svakom trenutku da vidimo kako je, sam da je on s kiseonikom, to su neki stručni termini, nećemo da vas opteretim, ali kažem da imamo sve što možemo, otoskop, da pogledamo uvo, da pogledamo sledeće. I sve ono što zapravo na pregledu vide vaši pacijenti, vaši sugrađani i onda vide taj zatvoren sistem gde je novac, odnosno ono što je nekad bila flaša, gde ste pregledali. Završilo je u medicinskoj opremi koja će nekome možda spasiti život. Da. Najlepše hvala što ste, opet kažem, došli iz Paraćina i što ste nam sve ovo ispričali i što se svim ovim bavite. Ja ću samo da kažem, da zamolim
opet moje stanovnike da im se zahvalim zato što su podržali akciju, da ih pozovem da se još više priključe, da daju svoj doprinos za što veću količinu plastičnog i drugog otpada sakupimo, da dođemo do što veće količine novca. Jer to znači i veću korist. U sledećoj priči bih želeo da kao sledeću donaciju dobijemo ultrazvučni aparat, da postanemo, ajde da kažemo, prva hitna pomoć u Srbiji koja će imati ultrazvučni aparat za neke dijagnostike, da možemo brzo da postavimo pri saobraćajnim nesrećama, da li postoji krvarenje, ne postoji, samim tim se mnogo brže rešavaju problemi sa pacijentima. Eto, dodatnog motiva. Hvala vam još jednom što ste bili gost.